Šta je ovaj amđe, hoće da stigne, a ne smije. Eke... Evo kolce, Jasko, jebate treba. Trica protiv keca. Ali da je kec kako treba, ali nije nikakav. Ne znam ga ovaj voz. Evo, zvezda. Nažalost, kod nas je menjač ovaj vrak more. Ne da ki, ne da. Ne znam. Mora se vodat pozada mene. Danas se dželuje mjesta od zada. Opet tu. Ti mamu malo daješ džel. Pa ja sam se prižava. Rekao da ga malo zaguši. A on ko neki frajer. A Diva gutna do vola. Ali komplimente primamo samo u evrima i nemoj da te nervira što bahete smo tako. Mi nikog ne dira dok poštuju njen zakon. Da li je to psiha muška ili je nešto u meni? Svaki kaže da sam kučka, ali mi ipak da li žena. Zasebno mene žene kažu devojke bez duše. Ove mačke pjele pare, samo rađe troše više. Ovaj zna s kim ima posla.